Kako uspevaš da izbjegaš? Na mnogo interesan način uspevaš da izbjegaš. Ja sam moju porodicu sklonio sam početak rata kad je bio. To je zaista bilo grozno. Ja sam u nekim momentima snimao onako razočaran što mi gori grad. Pravio sam dnevnik nekako. Kao neki dnevnik, da. I u trenutku dok sam gledao kroz prozor vidio sam kako na mene ide svetleći metak koji me zapravo pogodio u nezgodnom predelu, ispod kičme je proletio i izašao mi tu kod kuka. I ja sam praktično bio nepokretan čovjek neko vreme. Zahvaljujući mom pokojnom ujaku, to je najmlađi brat od moje pokojne majke, prebačen sam preko Dalmacije u Sloveniju, do Opatije pa u Sloveniju. Preko Slovenije sam prešao Mađarsku, vidio sam da mi je pasoš istekao i rekao sam ujaku da ne znam kako ću proći. On mi je izvadio svoj pasoš, pošto ja onako facom na svoje ujake ličim. I zahvaljujući mom ujaku ja sam prošao Ti su tu pasoš faktički na čovjek što liči kako tebe. Na mene sam prošao, da. I tako je nekako krenulo sve ono. A ti si nažalost drugome verna i čitaš samo kako se piše, al nešto još treba da znaš. On te voli duže, ja te volim više. 9000 metara na nebu sam ja za tren kad mi osmeh daš. 9000 milja ispod mora na dnu sam ja kad me ne gledaš. Imaš nedelno na alfa i nema problem. Ova je jedan na kraj na vašio den. Na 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 na.